Ćao svima, otkad sam napravio onaj klip ono gde sam pokazao šta sam sve uzeo od opreme, dobio sam dosta pitanja kao zašto sam uzimao onaj mikrofon, kao zašto sam dao toliko para na eksterni mikrofon kada ova kamera već ima ugrađen mikrofon, kao kako je to samo bacanje para itd. itd. Razlog je jednostavan. Dakle, ovo što sad slušate je mikrofon koji je ugrađen u kameri. A ovo što sad slušate je mikrofon iz eksternog mikrofona. Dakle, kao što možete da vidite, razlika je ogromna. Znači, u kvalitetu je, ono, razlika jednostavno ne može niko da kaže da ovo nije bolje. Također, zašto je ovo bolje? Zato što ja mogu, ako želim, mogu direktno da ga uključim u kameru i dalje da se čuje lepo, a ono da bude daleko negde. Mogu da uključim neki mikrofon u ovaj mikrofon, ajde kažem u stvari u rekorder, pa njega da uključim ovo, pa da snimam sa tog mikrofona i ostale sve moguće kombinacije. Također mogu da udaljem recimo kameru ako hoću nešto zoomiram ili šta god. Znači mogu kameru da tamo negde skroz stavim, a mikrofon ovde, a i dalje će da se čuje. Također mogu i ono, ne znam, recimo mikrofon stoji na jedno mesto, kamera nešto se pomera, i mikrofon, to jest zvuk će biti konstantan, neće ono biti, što znate kad okrenete kameru, samim tim se i menja šta se snima, jel tako, u pitanju audija. A sad se vraćamo na ovaj loš mikrofon. Dakle, koju sam ja to mikrofon uzeo? Znači, već sam pokazao, evo malo više da kažemo. Dakle, ovo, a šta je ovo? Ovo je Zoom H1. Kogod želi da snima nešto, nebitno, čak i tutoriale i šta god, ovo vam je jako bitna stvarčica, zašto je kvalitet nenormalno dobar. Također može i da se koristi kao mikrofon za računar, znači evo ovdje ima USB. Da se vidi, vidi se. Doduše, nije toliko lako da se koristi kao mikrofon za računar. Znači on nije kao obični, klasični mikrofon, samo da ubacite. Malo je komplikovanije, ali generalno je ovo mnoga bolja opcija. Dakle, kao što vidite, ima dva mikrofona, kondenzatorska, a to ono trenutno važe za jednostavno najbolje mikrofone. Tako da, ko želi da se bavi bilo čime na YouTube ili bilo kojom video produkcijom, savjetujem mu da uzme ovakav mikrofon. Dakle, neki eksterni mikrofon, da tako kažemo, zato što je kvalitet jednostavno mnogo bolji. I to je to.